Dragi moji, dobar dan i dobrodošli u vašu omiljenu emisiju. I danas sam, vođena vašim željama, odabrala sjajne goste koje su, sudeći po vašim brojnim komentarima, i tekako po vašem ukusu. Samo danas po prvi put u emisiji Tačno u podne, gospodin Mitar Miriz, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Zbog čega se nismo družili do sada ni jednom? Pa šta znam. Nije vas bilo nikako? Pa je stavno na putu ovo. Da, dobro, sada ćemo nadoknaditi, ima dosta lepih pitanja za vas. A sa moje desne strane... Napokon. Da, napokon, jedan meni drag par, Jovana i Daniel, dobrodošli. Hvala, Maki, bolje te našli i naravno pozdrav svim gledovacima Tačno pod. Dobar dan, Marija. Najzadnje smo se tek sada prvi put upoznale. Komplimenti za izgled uživa. Hvala najlepše. I ti si prelep. Hvala. Kako se osjećate, šta se dešava, gde živite, na kojoj ste relaciji sada? Kao ne znam, ne mislim. Da, ne znam. Bukvalno je Podgorica, Beograd, Niš, bili smo u Sarajevo sad baš kod mene na dva dana, pa smo se opet vratili u Podgoricu, tako da smo non stop na putu. Ali sad ćemo onako od ponedeljka da se pozicioniramo, bit ćemo po Crnogorskom primorju i do svadbe, onda se selimo u Beograd. Sjajno. Jovana, kako si ti snašla? Pa ja mislim da sam se fino uklopila. Ono što čitam po novinama je da si se izuzetno uklopila. Pa jesam, stvarno su me prihvatili kao da sam ono član njihove porodice. I prijatelji, i njegova mama i sestra, i otac, stvarno su svi tako divni i gostoljubivi da stvarno nemam ništa da dodam. Sjajno. Evo ovako, ovde imam ja već preko 200 pitanja za sve vas. Kaže Bojan Božpa Durević, veliki pozdrav za mene, pozdrav za goste u studiju. Odavno nisu gostovali tako dobri gosti kao što su legenda Mitar Mirić i jedan najlepši par koji se nije video odavno, to su Daniel i Jovana. Hvala. Nemam pitanja za njih, samo želim svu sreću da se zvezde podudare i da imaju puno dece. Hvala najlepše, da vam se vrati. Evo, i hajde lepo. Sjajno, sjajno. Kada će svadba? Evo, imamo neko, mislim, desetina pitanja baš apropo svadbe. Kada će svadba? 29. septembra u Podgorici, restoran Plavnica. Dobro, pripreme kako teku? Odlično. Super, super, stvarno, onako, nekako je sve to kod nas spontano. Ono što nas najviše raduje, bit će ovaj... dosta mladih ljudi, naših prijatelja, onako gledat ćemo da to bude prava žurka, da ne bude baš ono uobičajene svadbe, da bude drugačija od drugih. Sjajno. Evo, Aleksandar Dok, pozdravlja nas i kaže, Mitre, pesme su ti super, kada si pravio koncert, bio sam ti na svakom i on je bio vrh. A ja sam čula da se nedavno naši mladi reprezentativci bili, zapravo prvo su se radovali uz vaše pesme, a zatim bili vaši gosti, je tako? Da, i prihvatili su kao himnu. Kao himnu, ne možemo nikom ništa. To je vrlo drago i preko lista, ali ovaj... su me kontaktirali, odnosno mene kontaktirali, došli su kod me kući, bila žurka, vesela, slavili smo, tako. Dobro. Kakvi osjećaj i kako opstajete toliko dugo na estradi? Pa i ja se sam pitan. Jel da? Zahvaljujući nekom čudu. Dobila sam vaš novi CD, zapravo tu su dve nove pesme, a ostale su stare neke. Da, da, to je... Samo u novom izvođenju. Best of Dragana Brajevića, stare pesme i plus dve nove. Dobro, u čijem izdanju? Grant. Grant, dobro. Sunčica Mrakića s pozdrave iz Hrvatske pita Jovanu da li dalje planira otvaranje vrtića i rad sa decom sa posebnim potrebama. Vi ste pokazatelj savršene ljubavi. Hvala puno. Naravno da planiram, ali to malo kasnije. O nekim poznim godinima, tipa 35-40. Kad bude malo zrelije. Zrelije. To se kao pozne godine. To za mene jeste, s obzirom da se sad lijepo mladosti. Dobro. Radmila Cakić pozdravlja, najlepši estradni par. Božan, ovih pitanja s Danila, da li je stvarno izjavio da je previše da oboje budu poznati? Da Jovana treba se povuče. To bi me jako razočaralo po istinu. Je to tačno, Danila? Ne, ja sam rekao da imamo onako veliki pritisak sad kad smo izašli sa farme i non stop nas zovu mediji i onako ne mogu da kažem da ne prija sva ova popularnost i ovo koliko nas ljudi vole i sve, ali jednostavno onako prelazi jednu granicu na normalno, nemamo svoju privatnost, mada negdje logično obzirom da smo oboje bili u reality show, tako da se negdje nadam u budućnosti da ćemo moći onako da živimo svoj život i da će ljudi se onako posvetiti, to jest obraćati pažnje na moje pjesme, na moju karijeru i da ne mogu da odgovaram. Da, na žena, dobro, lepo, lepo. Pitanje za Mitra od Darka Pešića, koja je vaša vama omiljena pesma?
Pa sad kad bi birao od mojih pesama, pa ima sigurno dve, tri, da ne kažem. Dobro, koja si? Možda i više, ali dobro, svakako je jedno, ne možemo niko ništa, koja je preživjela se vetrove i oluje već 25 godina. Pa boli me danas više nego juče, ne sva ni zora mlada, živjela ljubav, ne dire čovjeka za stolom i tako dalje. Dobro. Pozdrav za Mitra Mirića, pesma Zapalimo je sjajna, stalno je slušam. Pitanje za njega, da li će imati koncert u Prijepolju, pita vas Biljana Purić. Hvala na pitanju. Sa mojim prijateljem sam baš pre ove emisije razgovarao da je vreme da u Beogradu održim koncert nakon 10 godina. Zaista, znači, da. Znači, to moram broj 1, a verovatno i Prijepolje. A imate li ideju u koji će to prostor biti? Pa ja sam, meni se sviđa hala sportova, zbog akustike, zbog šta je, i tu i stari i mlađi da igraju, i oni stari i mlađi da igraju, da, i stari, stari da sede, da. Za svakog tako, konač. Ja mislim da će to bi hala sportova ove godine, nadam se. Do kraja godine? Da. Super. Red je već. Dobro. A ista gospođa pita vas dvoje da li znate koliko ste dosadni. Isto Biljana Purić. Bilju, pa znamo. Zato vas ljudi toliko volim. Sa Snježana Manojlović vam želi puno sreće. Ovdje samo imate želje, da, želje. Znači, šta vam žele? Da dobijete puno dece, da budete dugo da se volite i tako dalje. A suštini su takvi komentari, ono, za nas dvoji, zaista smo onako sretni sad kad smo bili u Sarajevo, to je bilo nevjerojatno, bukvalno smo tri sata bili na ovaj, baš čašu, stojimo na jedno ovako mjesto i ljudi samo prilaze sa svih strana, slikaju se, grle, ono, onako, vidi se da je to ono srdačno, iskreno i to je stvarno neopisivo, koliko je lijep osjećaj, koliko je divno sad. Dobro. Marija Stokić kaže da jedva čeka da kupi vaš CD, a ja predlažem da mi čujemo tu neku novu numeru. Šta ćemo danas, čujemo? Pa evo baš, zapali me da čujemo. Evo baš dobro, stiglo nekoliko pohvala za tu numeru. Koja je baš krenula, izašla je prije par mjeseci i već je sad, konačno, normalno, zahvaljujući ovoj emisiji da će biti još. Tek će biti. Da, ajde, izvali dođu Baneta. Gledam Baneta iza kamere, a da pozdravimo našeg druga, Baneta Devića, našeg sjevića. Da. Evo i Bane džuskaju za kamere i mi ovdje. Koliko je teško nametnuti ovaj narodnjački melo sada kad su svi sa MC-evima i pa vrlo teško, dugi niz godina od dvojki pa do ovoga, pa svega crte, vrlo teško. Boga mi, da, ali stop sve. Nekako uspijem. Da. Evo, Dijana Blagović vas pozdravlja sve. Imam pitanje za Danijela kada će snimiti novu pesmu, Poljubac za Mitra, Danijela i Jovanu. Ja snimam pjesmu, to jest sad sam u fazi ovaj, to jest potraga je uveliko za ovaj novom pjesmom, tako da se nadam da će početkom septembra onako biti jedan dobar singl. Radim na tome. Slađana Stojanović pozdravlja Danijelu i pita posebno našoj Joki Slatkisu, da li je tačno da 11. Alibabići dolaze u Niš da zaprosi Jovaninu ruku? 11. Tačno, dolazi 11. ali neće zaprositi ruku ili već to učini na farmu. Da će doći samo... Samo na upoznavanje, jel? Da. Upoznavanje porodice i tako užih prijatelja. E, ovdje imamo mnogo zamjerke od Stanijevinih fanova koje te pitaju zašto si zamjerila Stanije da spava sa Filipom u krevetu posle par dana, a zna se šta si ti radila posle par dana u krevetu. To ti jedino zamjeram jer nisi ispala, inače si okej, super si, želim ti sve najnaj. Ali ima sličnih tema na tu temu, sličnih pitanja. Ajde, odgovorimo na jedno pa da se ne bavimo više nekim ispričanim pričama. Pa iskreno nisam ja baš mislila to tako bukvalno, znači objasnila sam jednom prilikom da mi je bilo malo to prerano jer nije bilo spontano, po mom mišljenju, naravno svako ima pravo na svoje. Tako da u tom kontekstu sam mislila ne ništa ono ogromno. Dobro, Marko Grabovac kaže, ako može pitanje za legendu moju, Mitra moga, koliko bi koštalo da mi peva na svadbi, tata je rekao i auto da će prodati, pozdrav iz Banja Luke, ali pijes neće se ženiti još, ali se ovdje pita, on čisto da vidi da li da prodaje auto. Nije problem. Nije problem. Da, nije problem. Dobro, planiraš li neki spot i za koju numeru? Bravo, ti ko da me preduhitiš uvijek, ja sam da napomenem. Pa baš za ovo zapali me već je vrijeme da ona se izdvojila malo od ove druge, znači dvije se nove izdvojila. Tako da, mislim, što skorije. Što skorije, da. Pa dobro, ide septembar, sad će emisija krenuti, pa možda se probaviš. Mislim, dotle da ću da... Dobro. Pozdrav iz Republike Srpske za Danijela i Joku, divni su, kaže Boka, Pona Lublović. Kako smo kao školi, hvala. Kako ste počeli da odgovarate?
Pozdrav za sve, ali poseban za Mitra Mirića, kaže Stefan Stojanović. Nina Bećirović vas pita sve, da li biste ponovo ušli u Farmu? Hajde da pitam prvo Mitra. Ja. Hajde, da li biste vi ušli na Farmu 5? Ja sam bio dva puta, ali samo kao gost. Dobro. Kako vam se čini tamo? Pa dobro, odlično bilo je baš kao baš sam bio, da. Bilo je dobro. Super atmosfera bila. Da. Da. Ja biste se vi snašli tamo? Misliš stalno da bude? Stalno, da. Kao gost. Ne kao gost, nego baš. Teško. Teško, teško. Čak da se bojite na Farmu? Pa šta znam, valja to sve prate kamere, čuda i svašta. Dobro. Vas dvoje, da li nije lako? Nije lako, nije lako. Da li se pokojali? Jedan dan, kamo li... A zamislite, 100 dana. 109. 106 ja. 106 ja. Nije stvarno ni malo lako i ima dosta negativne energije i treba da se zapravo pokupe energija moja sa nekim drugim da funkcionišem jednostavno tamo, jako je teško i uslovi su takvi ono decenijama unazad, tako da se treba snaći u svim tim uslovima. Šta ti najteže palo? Pa obzirom da nisam neki onako radnik kući, da je onako majke i sestra su me navikle bukvalno da trče oko mene, tako da nisam, ne mogu se baš pohvaliti da sam nešto jako vrijedan, ali sam tamo se trudio da što god je traženo od mene da sam to i uradio, tako da sam se trudio bar da ne bude ono kao Crnogorci su lijeni, nego da dam sve od sebe, da obavim sve zadatke. Po meni je to psihofizički test, stvarno jeste teško, ali ukoliko neko želi da vidi sebe tamo, to jest da isproba na šta je sve spreman i da li može da izdrži, slobodno neka bude smeo. Dobro, evo Tatjana Ignjatović vas pozdravlja i kaže, ipak se u reality u Farma desila bajka, najlepši par proglašen od dijaspori, ako mogu sa Mitrom i njemu hvala veliki pozdrav da otpeva, ne može nam niko ništa i hvala Marija. Bravo Mariju, pevaj ti. Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine, mogu samo da nas mrze, oni što nas ne vole. Znači da ja dođem na svadbu, a? Naravno. Ako budete sobom. Dobro, kome sa srećom. Hvala. Dobro. Pozdrav iz Republike Srpske, iz Novog Pazara. Mitre, kada... Evo, ovako imam pitanje za vas. Novi Pazar, Niš... Čak i Australija, eto. Da. Da, kada, šta, da li znate? U Australiji idemo ovako svake druge godine, mada sad mislim da ću u Ameriku za ovu novodnu. Dobro. A stvarno mi Pazar nisam bio dugo i finiš, bio bi red. Mislim u okviru ove turneje neke sa promocijom ovih novih pesama da bi bio red. Dobro. Danijele, ponovo posebno pozdrav. Hvala. Kada će imati koncert Mitar u Niškoj banji? Isto, nadam se na jesen. Da li postoji možda neka vaša oficijalna stranica gdje možemo da pročitamo spisak gostovanja? Nemam ja to ništa, ni profil. Imam lažnih preko 20. Je li tako? Da. Morat ću prijatelja zamoliti da me da otvorim ja neki. Ali ne vredi da to ja sad, ko će vjerovat da sam ja. Jedno da stavim kad sam imao 3 godine. Mislim, ali ne vredi. Ali onda vas neće prepoznati? Da, ne vredi. Ima takvih komentara, to je kako se predstavlja, pa to je strašno. Ali šta radi? I vam kaže neko da se lažno predstavio da komuniciraju sa vam? Pa kako ne, pa da. Kako ja obožavam nekog dotičnog, pa se kunem njegove pesme, a mi se čak i ne mirišemo tako. Pa nije bitno sad, prepoznat ću vam. Ali ne vredi, ne možeš ti to kako, nikako da svećeš. Ne možeš. Kako ja obožavam njegove pesme, ne obožavam ni svoje pesme. Moram ja da pročitam, da vidim. Da, biće to možda neka dobra novinarska priča. Kao ja sam fan od toga. Jel? Da, pa... Svaku pesmu i tako. I bilo mnogo svega toga. Pa to moram da pogledam. Tako da znaju da je uopšte nema profila, dragi gledalci, kad budem sa mojim prijateljem, otvorit ću profil. Tako da znate. I zajedno se vas dvojica slikajte. I morat ću, ali ne znam kako da veruju da sam... Kako? Da je to taj pravi moj, ja ne znam šta sad uradim. Napišite na papirić. Da, slikajte se sa prijateljem i da se zna da je to to. Eto, to je to. Napravit ću vam ja profil, jel? E, može i ovo. Mora. I onda u sljedećoj emisiji dolazite da reklamiramo vaš profil. Da vidite za dan, koliko će biti prijatelja za dan. Dogovoreno. Može. Danijele, ti reći... Pa ja kad god spot pustim kod tebe premijerno, odmah ima 10.000 pregleda, pa se sad... A nego? Sad ćemo da vidimo Mitru, da li ćemo biti Italija. Da li postoje vaše lažne profili? Znamo ko su ne znam. Ako može sad da se prikaže koji je pravi i moj njen, da onako ljudi znaju, pošto imam i ja jedan i on ima samo jedan.
Dobro. Ovo ostalo nismo mi. Hoćemo da pogledamo, na kratko, pošto mi ostalo do kraja emisije još jako malo vremena, hajde ja potražim te vaše profile, a za to vrijeme da mi pogledamo Fighter. Hoćemo, spot, nismo odavno gledali. Super, idemo na spot, pa se vraćamo da pogledamo koji su pravi profili i umeđu vremenu da napravimo malo razgovor. Umeđu vremenu smo našli prave profile. Eto. Ovo je Danijelo. Dobro. A ovo je Jovanin. A Mitar ćemo pokazati u sljedećoj emisiji. E, ovdje mi ovako se našlo jedno zanimljivo pitanje. Kaže Jasmina Stojanović, Joko i ti i Danijel ste jako, ste idealan par. Malo mi je krivo što njega malo više hvale. Ti si mi mnogo draža. Divna osoba koja ne može. Tako da dosta smo te hvalili, sad malo nju. Meni se više sviđa nju da hvala. Nataša Tomanović, pozdrav se u studiju, bili ste moji favoriti na farmi, nemojte da obratite pažnju na ružne komentare, poljubac. Hvala najviše. Poljubac za nju. Samo da kažem ja da meni nije krivo što Danijela više hvale. Nije krivo. Kao da hvale mene. Ne, a malo prije si mi rekla hvali mene, ne mi Danijela. To bi sam zašto sam me odala. To ne mogu da mi se odala. Mislim sam za naša tajna. Jo, izvini, ups. Danijele, nedavno sam pročitala, sve moram malo te odam, nešto si, gledala si stare snimke sa farme, pa si malo bio u stresu, ja? Ali toliko je lijep taj klip, znači ne znam, pošto stvarno postoji grupa Jovana i Danijel, grupa kao Farma 4, gdje oni non stop izbacuju klipove sa farme, gdje smo Jovana i ja. I bio je jedan klip koji je toliko, ne znam, meni je genijalan, baš sam ono uživao dok sam gledao, i ja sam nešto pjevao Jovani, i onda je bila kao pjesma, tad smo bili slugi, ono u štavi, ja sam pjeva pjesma kao u svetu postoji jedno carstvo, i onda režija montira nas dvoje, pa onda ide na Ružu i Teliće, pa onda ide na Teliće. Tako da je mnogo, mnogo dobro klip. Tako da peva životinjima. Kuka romantika. E sad, ostalo mi još par minuta do kraja. Mitre, ovo leto provodite radno ili idete na odmor? Pa baš radno. Baš radno. Na odmor, verovatno početka septembra, nešto malo i tako. Ali tada će biti spot i bit će emisije, tada kreću Lea Kiš, Sanja Marinković, naše emisije. Znači ništa odmora. Znači ništa odmora. Ništa odmora. Na planinu negde. Mada. U decembru. Ma dobro mi je ovdje. Da. Na Adu. Na Adu, da, najbliže. Dragi moji, hvala vam što ste danas bili sa nama. Ponovit ću ove goste jer vidim da vam se moj današnji izbor i takako dopao. Svako dobro, evo pozdravljam vas na četvr. Ćao. Ćao. Ćao.